što proživiš na brodu za tih 6 mjeseci, to ti se na kopnu neće desiti ni u godinu dana. Pravo je. Ti svaki dan si na drugom mjestu. Znači ti probudiš se danas si u Portugalu, sutra si u Španiji, preko sutra si u Italiji, nakon sutra u Hrvatskoj i tako. I svaki dan, ne baš bukvalno, ali imaš i kada stvarno jedan dan si vamo, drugi dan si tamo. Preko noći ti si u drugom mjestu, druga država, drugi ljudi. Samo ovako i onda... Čoveč. I mentalitet, sve se menja. Sve, kao, jučer sam jeo u Španiji neku špansku hranu, danas ću u Italiji nešto drugo. Razumeš, to je dobra strana broda, to što ja volim da kažem, je jako ti je loše, kao tipa nešto ti se dešava na poslu na brodu, nije ti dan i tako to, ali taj fizički moment da ti fizički ideš negde, ideš dalje, ideš napred, ti olakšava nekako, mnogo ti bude lakše, jer si kao u fazonu, barem sutra sam negde drugde, barem fizički idem negde. Iako kao ti stagniraš kao osoba, ali taj fizički osjećaj, to je nekako utešno. Wow. Ali s druge strane može da ti bude previše, ako si, hoću da vidim ovo, hoću da vidim ono sve i onda svaki dan si kao, i hoću i da radim, moram i da izađem i onda kao imam samo 2 sata, moram sve da vidim i onda dođeš i radiš poslije toga i onda kao raspadam se, razumeš, ali hoćeš sve da vidiš. I bilo je dana kad sam bila u fazonu, zašto da izlazim sad, kao zašto baš danas, pa ne mogu, kao ajde dobro. Ajde i nateram se, onako ustanem, kao ajde, oblačim se napolju, 400 stepeni, rekao, ajde dobro, izađu bare malo da vidim nešto. Jedan od tih dana mi je bio jedan od najboljih dana, to kad sam sebe naterala jedva da izađem. Da. To mi je bio jedan od avantura koju neću zaboraviti, tako da uvek mi je bilo pravilo kada sam bila baš umorna i baš. Ja sam rekla uvek sebi, dobro, kad ćeš ako ne sad? Da. Dobro, kad ćeš ti sad da, ne znam, da lumpuješ, da ovo radiš, da ideš, kad ćeš ti sljedeći put biti tamo? I onda sebi kao, ok, ajde, ustaj, razumeš? Tako da ima dobrih strana, to se vraćam sad na pitanje, izvini, ja dosta lutam. Ne, u stvari ti si sve objasnila, da, to su dobre. Imaš i dobre i loše stvari. Naprimjer, u jednom momentu mi je bio šef užasan, onda je došao drugi, pa mi je bilo malo bolje, pa su došli neki drugi ljudi, onda tvore što se dosta menja ljudi, ti se taman s nekim sprijateljiš, a ne, ja odoh, vraćam se za 3 mjeseca, ja nisam tu za 3 mjeseca, to ti je što ti je, vidjeli smo se sad i ko zna kad. I onda tamo napraviš neka prijateljstva, oni odu ili ti odeš ili razumeš. Dosta ljudi prođe kroz taj brod, dosta nove, tipa neko dođe, novu energiju donese. Da. Naprimjer, I ti se menjaš, i ti osjećaš tu energiju, ti si kao... Da, i ti moraš sve to ti kažem, kao u ekspres loncu, razumeš, zamisli ti sada za 6 mjeseci upoznaš 400 ljudi. Kad ćeš ti na kopnu 400 ljudi da upoznaš za 6 mjeseci. I, znači što dolaze guest entertainers, oni tu budu nedelju dana, pa odu, razumeš, pa dolazi ovaj, pa dolazi onaj, pa oni budu i odu, dolaze gosti, pa se oni s prijatelja s tobom, simpatičan si, pričaš s njima malo i onda oni odu. I onda to non stop, razumeš, to imaš i te emotivne momente, kao emocije, to razumeš, taman si nešto, kao taman, i oni odu. Yeah. Ja sam imala jednu passenger, je bila gospođa i ona je dolazila na kviz svaki dan. Svako večer dođe na kviz 7 sati i sedela je tačno ispred mog busa. I ona meni kaže, slušaj, kolega koji je bio pre tebe tu, on je nama uvek pomagao za pitanja, sad je to tvoj posao. I ja kao, ali ja nemam
pojma ništa, mislim, nisam ni odrastala u Engleskoj, niti kao, ali je dobro, neke možda i znam, ajde, kao, dobro, ako budem znala nešto, ja ću pomoći. Da. I onda tako neko pitanje bude i ona se okrene ka meni kao, ja, tega ne znam. Posle smo oformili najjači tim, niko nije mogao da nas pobedi i onda su se ljudi smorili kad dođemo mi svi na kviz i onda smo počeli da učestvujemo onako tajno, tačnije nismo htjeli da učestvujemo u kvizu da bi ljudima bilo zabavno, bi mogli da pobede, jer mi je ono uvek perfect score imali. Jer smo jednog guest entertainer, ta gospođa, ja i još jedna gospođa je bila. I tu smo taman se svi na sve strane ja tipa neke novije stvari, tako nešto, oni tipa istorija, muzika, taj guest entertainer, sve smo imali pokriveno, sve. I onda smo tako počeli da učestvujemo, ali tajno, da kažem, kao nećemo da učestvujemo, ja im dam papir i olovku, ali kao učestvujemo, ali za nas samo, znaš, kao. I onda kao kad pobedi neko, mi bismo ga pobedili, kao smag, onako. Ali eto, na primjer, tako i onda drugi passengeri skroz dođu za 2-3 nedelje. Da, i znaš što, ja mislim to je jako, pa svima ovima koji interesuju taj svet, da objasniš kako se menjaju ljudi. Da. I nisi nikad imao iskustva. Ako ti dolaziš iz nekog grada ili sela gdje je ritam spor i poznaješ svaku komšiju i oni tebe znaju od malena, ne. Ovo je totalno drugi svet. I čak se tvoj mentalitet menja, mozak se menja, iskustvo. Sad, moje pitanje je ovo. Znači, Lenka pre kruzera i posle kruzera, jel ti možeš da napraviš kao, jel postoji velika razlika ili ne? Paralela? Da. Pa prvo... Kao, kako razmišljaš? Koliko je meseci to kad uđeš u kruzer? Koliko ti... Pa ja sam bila 6 meseci. Ima ljudi koji budu 9 meseci. Moja ta drugarica, ona je bila i godinu dana. Wow. A kad je bio COVID, oni nisu mogli uopšte da priđu u luku, tako da su bili jako dugo stranded. I to je bilo još... Ona mi je pričala to, ja nisam, srećom, bila sam na SA institutu, sreću, nesreći sam studirala tad. Da. Pa nisam bila na brodu, ali je bilo momenata gdje bilo je baš ono jezivo, tipa mogli su da ostanu bez hrane, bez tako neke stvari, bilo je baš ono, pošto ti mjesec dana ne možeš da priđeš u luku. Wow. Jel je COVID i kao šta ako se neko zarazi, džabu. Da. Ako ne radi svakako, bio je baš lockdown, generalno. Bilo baš dosta to problema Ali, da se vratim na pitanje, paralela između mene sad, posle broda i pre broda, definitivno se neke stvari, da kažem, potvrdile. Potvrdilo se ono što, mislim, ja sam ta osoba koja generalno ne gleda površinski ljude, tipa kao, ona je lepa, mora da je baš njoj lepo u životu ili tako sve. I to ljudi, razumeš, kako odmah stereotipično zaključe. Da. Definitivno mi se to potvrdilo da nije ono sve što je na površini tako kao unutra i da mnogo ljudi imaju stvarno šta da podele, to što ti kažeš, kad sedneš sa njima da priča, možda on ne izgleda ništa specijalno, kad sedneš s njima da pričaš, što super ti bude, ima i šta da kaže i radio je ovo i ono i iskustva životna i šta mu se desilo a ne mora ono radi kao čistač palube, na primjer. Da. I onda možeš da sedneš sa oficirom koji ono kao ja sam ono i ti nema šta da ti kaže. On je samo to radio. Ja. Da. Imaš i takve. Imaš naravno i oficira koji su isto proživali život, možeš i s njima pričaš, ali to što kažem, ne mora sve da bude kao što je na površini, kao ti misliš,
mora da je ovako, mora da je onako, zato što je on to i to. Stereotipično. Tako da to mi se potvrdilo definitivno. Što se tiče samog putovanja, mislim da više sam stekla neku sliku o kako ljudi mogu da budu različiti. Jer svi su ljudi, da kažem, različiti iz drugih, po nečemu, iz drugih delova sveta. I ima negde gde su stereotipe možda istiniti, ima negde da nisu. Naprimjer, meni je bilo to u Kanadi, kad smo došli, mi smo bukvalno sišli s broda i pitali smo, pošto nismo imali kartice one za internet, i mi smo pitali, jel ima negde da se kupi kartica? Joj, ne znam ja, ali moja ćerka zna, sad ću ja nju da nazove. Aha, ona mi je rekla ima u toj radnji, ali tamo nedeljom ne rade. Pa ću ja sada da vam nađem na internetu koja radi radnja. I ona nam rekla, mi smo samo pitali da li postoje kartice, ona je nama našla u kojoj radnji, gde. I onako, ok, kao nismo to očekivali. I desilo se igrom slučaja da su se 2 putnika tu zagubila, ona je lično došla taksijem po njih i vratila ih je na brod i bilo je sve u redu na kraju, ali generalno to stereotipično kao oni su previše fini. Ali to je bilo tako meni možda, vjerovatno postoje naravno svuda i ovakvi i onakvi, ali to ti kažem, meni je to prvo neko iskustvo i onda imaju neke stereotipi koji su tačni, neke koji nisu možda za neke ljude. Ali generalno da treba da ne kažem da tolerišemo, nego treba da iskusiš to. Da. I jeste, imaš svoju kulturu, imaš svoje neka verovanja, svoje nešto, ali ne moraš da sad dođeš tamo i da to je loše, to je treba ovako i da pametuješ nešto, nego samo da to iskustvo njihove kulture i njih sebi dodaš. Tako da definitivno što više putuješ, mislim da sebi ta iskustva, te ljude, što vidiš to kako se živi negde drugde, to dodaješ na svoj postojeći. Ne verujem da ćeš ti promeniti sad ljudi koji putuju generalno promene nekad i svoje mišljenje i sve, jer vide to svojim očima. Drugačije kad ti čitaš o tome, gledaš na YouTube-u, ne znam. Da. I onda odeš tamo i vidiš to svojim očima. Drugačije, da. I to je ono što u stvari to kažeš, da li postoji razlika između mene pre broda i posle, naravno, jer sad imam neko iskustvo koje nisam imala tad. To ja tako gledam, ali kao moja karakteristika kao osoba, ne verujem da sam se toliko promenila. Sam se družila sa Meksikancem i sa Turčinom kad sam bila u institutu, tako da ne bih rekla da se to nešto mnogo promenilo u vezi mene, da samo volim drugačije ljude. Da, mislim ti nisi promenila kao svoju srž. Da, ali sam dodala perspektivu. Bravo, da, dodala si veću perspektivu, nekako imaš jasniju sliku. Da, skromnost, ne, nekako daje ti tu skromnost kako, fuck, nije baš kako sam ja mislila. Mislim, vidi, stvarno, pošto sam baš proputovala dosta i bila i, mislim, svi misle Grenland, na primjer, šta ti znaš o Grenlandu? I onda odeš tamo i vidiš, to je Grenland, ok, znači ovdje postoji grad, ovdje postoje ljudi koji žive, imaju tržni centar, imaju i mi, vidiš, nije to toliko različito kao. Da. Ali nemaš put od jednog grada do drugog. Moraš ili avionom ili brodom. To je do jaja. Na primjer... Zamisli, ne idem autobusom, ali idem avionom. Pa, ali razumeš, ti si, kad na primjer odeš tamo, ti si u tom gradu i ti ne možeš sad kao tipa Novi Sad, Beograd putujem, ne. Ti si u tom gradu, ako je zima, ti ne možeš brodom da odeš, ako je mećava, ti ne možeš da odeš avionom, jednostavno tako tu si, desi. Wow. To ti je. Ti mi je jako prelepo, preko leta nije ono hladno, tamo je temperatura kao u Srbiji. Normalno, razumeš?
To je taj, mislimo kao Santa Leda tamo, u stvari nije. Da. Mislim, imaju naravno glečeri sve to da postoji. Isto, na primjer, odeš u Norvešku, tamo je to toliko je prelepa zemlja. Toliko ti fjordovi, to možeš samo da sediš na palubi satima i da gledaš. Razumiješ? Da piješ kafu. Pa da, bukvalno. Ali ono što mi imamo sliku o tim, da kažem, mestima i što toliko ne znamo u stvari o tim mestima i to tek kad odeš i stvarno možeš da vidiš svojim očima, ti daje tu drugu perspektivu. Da kao, pa nije sve tako kao što kažu, razumeš, što mi vidimo na televiziji, Instagramu i ne znam ja šta. Ne. Pa to je ono kad, na primjer, meni govore kao, Mehiko, brate, Mehiko. Orale. Ja kao, what? Jel si ti okej? Tequila, sombrero, je kao, dude. Nije, pa neću sad da se ja tako ismejavam tebi sa šajkačom i rakijom. Pa nije samo Srbija to, jel tako? Pa nije, brate, pa nije ni tako Meksiko. Dođi ti za Meksiko pa ću... I znaš kao, karteli, brate. Ja kao, ne, stani, nije baš sve tako. Mi imamo također neke piramide, imamo kulturu, imamo odeću, imamo i hranu, znaš, imamo neverovatna lepa pića. To što ste vi bili kolonija, to je bilo drugo, ali pre toga su bili tu ljudi, ima istoriju svoju, to. Da. Ali ljudi sve ono što vide, jel te, na internetu, što vide to njima predstava o tim, da kažem, mestima. Da, pa zato ja ponekad kao, čekaj, kad kažem, smirim ljude, kao nije tako, nije baš kao što na televiziji.